dana. On je postizao već golove u mečevima sa Barcelonom. Jedan od strelaca prošle sezone kada je Real naneo vrlo ubedljiv poraz do duše na Bernabeu Kataloncima 4-2. Ronaldinho. Sjajan pas Van Bommel. Kakav je ovo promašaj bio. Kako je moguće da je promašio ceo gol iz takve blizine sa Casillasom na 12 metara od gola. Treći minut u debiju. Još jedna neverovatna asistencija Ronaldinha, zaista začuđujuće kakav promašaj tako iskusnog igrača kao što je Mark Van Bommel. Malo je nedostajalo duše, možda nekih pola metra maksimum, ali 7,5 metara je skoro širok gol, morao je da ga pogodi. Ostaje ipak nepromenjen rezultat, Zidane. Eto, vidite gde se vratio, dobra lopta sada. Upućen na Robinju. Viktor Valdes, njegova treća puna sezona na golu Barcelone, dobio je šansu nekoliko navrata 2002. 2003. ali od 2003. se nametnuo, prošle sezone bio važan faktor za osvajanje prve titule Katalonaca posle 6 godina. Pušta sada loptu Casillasu. Roberto Carlos, Samuel Eto, on je uvek raspoložen protiv Reala. Beckham, opet ka Sisinju,